kažem, ovo je knjiga novog doba koju mi je Nevena večeras priredila i meni je, da kažem, velika čast, a da i nekako i privilegija što nam je Nevena prvo došla na Banovom Brdu, jer mi smo nekako jedna lokalna zajednica koja je pokušala da vrati sve one koji su živeli i rođeni u ovoj zajednici. Tako da, hvala ti puno što si sa nama večeras. Hvala i tebi, Mirela, i hvala Nenadu koji je inicirao ovaj susret. A zanimljivo je da ja više ne živim na Banovom Brdu, ali sam se vratila sad. Ovo mi je jako drago da sad imam priliku ovde, baš na lokalu, i pritom smo mi ovde praktično komšije, ljudi iz lokala, odrasli na Banovom Brdu, ili smo živeli ili živimo sada, tako da i meni super mi je drago da sam... Divno. Nevena je jedan dragulj i nama je jako važno da negde svi ti dragulji se vrate zapravo svojim mestima i doprinose bogatstvu i jačanju nečega što se zove lokalna zajednica. Ali da se vratimo na knjigu. Ono što je meni bilo jako neobično jeste što je knjiga jako slojevita i nekako je napisana iz priča. Znači, nije hronološki da imamo sad jedan početak u razredu priče, imamo kraj. Ne. To je jedan, da kažem, zbirka priča koje su možda tematski negde zajedničko im je to što ti negde u tom svom ličnom prvom licu ispričavaš sva svoja iskustva. Pa možeš malo da nam pojasniš, meni je to recimo potpuno osveženje. Ja zaista nisam imala priliku sa prvo iskustvom jedne autorke kakva je Nevena da se upoznam. Prvo nekako, taj prvi naš susret je bio, ona je onako stidljivo ušla i nekako sam imala utisak da zaista sam doživjela jedan, da kažem, onako u najpozitivnijem smislu kulturološki šok što se mene tiče, shodno tvom iskustvu i shodno načinu na kako je knjiga pisana. Ajde da krenemo od toga. Prvo, znači, ovo je prva knjiga. Da, ovo je prva knjiga i zapravo ovo je slučajna knjiga, nije roman, nazvali smo je zbirka priča, a slučajna je knjiga zato što je nastala od tih zapisa, to jest objava koje sam ja krenula na Facebooku da objavljujem od 2014. Zašto pominjem tu godinu? Zato što je to godina kad sam ja prestala da radim u kulturi, prestala da budem zvanično kulturna radnica i onda sam postala sam freelancerka, počela sam online da radim, potpuno mi se promenio način života, do tada sam radila u kolektivima, sa ljudima, na projektima, onda sam odjedanput se prosto sela u sobu i zabila glavu u računar i od tada nema izlaska iz to, kao sve se dešava otprilike između mojih ušiju i to je i meni bio veliki šok, pa kulturološki zapravo šok vezano za oblik rada pre svega. I u jednom trenutku, prosto sedeći, radeći i tako komunicirajući isključivo online sa ljudima, sa saradnicima, pojavio mi se neki višak razmišljanja i onda sam počela da pišem, a i potreba za komunikacijom u stvari, i onda sam počela da pišem te objave, praktično su to statusi bili na Facebooku, i da ih objavljujem. I tako je to krenulo, ljudi su počeli da reaguju i onda sam ja tako krenula da se obraćam toj nekoj zajednici poznanika, prijatelja, to su i profesionalni kontakti isto na Facebooku i to je ta publika inicijalna za koju je sve ovo nastalo i od 2014. do 2021. relativno redovno sam objavljivala 1 do 2 puta mesečno te pričice. Izbor je ušao u knjigu, naravno neki smo prirodno izostavili jer se nisu uklapale ni tematski, ni po kvalitetu. I prošle godine, to 2022. je sada, da, znači prošle godine se pojavio izdavač Mirko Lalić, koji nije večeras ovde zato što je i on radnik u kulturi koji piše završne izveštaje za projekte, što svi znamo, svi smo prošli kroz to. I on je zapravo, ja nisam znala da je on moj profil špijunirao 7 godina. Nismo bili mnogo u kontaktu, znali smo se od ranije, iz moje prethodne karijere, rada u kulturi. Javio se i rekao, ok, evo, prošlo 7 godina, ovo je spremno, objavljujemo. I tako smo krenuli na tome da radimo i knjiga je nastala, da, sa koricom koju je dizajnirao Dušan Vojnov,
i mislim da ove Korice, mislim ja jako sam zadovoljna i njegovim radom i pozdravljam ga, nije tu večeras, ali kao pozdravljam ga, pošto mislim da vrlo tačno i lepo izražava duh ove knjige. Dobro, znači, s obzirom da znamo koliko su društvene mreže važne i koliko mi negdje trošimo i vremena, i da li smatraš da je to vrijeme koje provodimo na društvenim mrežama jedna vrsta dokolice i kako mi zapravo strukturiramo? Znači, ti si ipak dobila inspiraciju da uprkos toj nekoj virtualnoj publici koju imaš pratiocima, dobila si inspiraciju za komunikaciju kroz izraz, kroz narativ. Da, pa ja bih voljela da su društvene mreže dokolica, možda je to tako krenulo u početku, ali nije. Znači, taj Facebook je meni bio prosto, i sada mi je otvoren non stop, nije da mislim, problem sa Facebookom je sada, pošto je dobio onako jako negativnu konotaciju, nešto što je inicijalno možda bila lepa ideja, sada već, mislim sad je Facebook čak nekako i u zalasku, potpuno su ga prekrili Instagram i TikTok i Facebook sada, mislim, ja to u šali kažem, koristi se za širenje teorije zavere i za čitulje i za in memoriale. I onda nekako u celoj toj gužvi objava, ja mislim da tu nema vremena za dokolicu, ali meni je recimo baš Facebook se u tom trenutku, zbog načina na koji sam živela i radila, baš našao kao savršeni izlaz da iskomuniciram to što želim i da na neki način prebacim se u neku drugu brzinu osim te radne, to jest da nekako drugačije zaposlim taj svoj pošto bukvalno sve se bukvalno događa u mojoj glavi između mene i računara. Mislim, to je meni bio, zato mi je Facebook baš bio potreban kao način da se izrazim. Jasno, onda se vraćamo znači na neko vreme u tvom prethodnom životu, onda shvatimo da si ti završila Fakultet dramskih umjetnosti, da si se bavila produkcijom, da si radila u Vukovoj zadužbini, znači jedno vreme... Ministarstvo kulture i Vukova zadužbina, da si jako mnogo komunicirala u tom realnom životu. Da. I kada nastaje zapravo to zasićenje? Jer svi smo mi deo jednog realnog sveta i svi smo u nekoj toj kulminacije. Kada nastaje presek i kad odlučimo zapravo da se odvojimo iz te realnosti i uđemo u jedan svet koji nama odgovara? Pa ovo je bilo sticajem okolnosti i iz nužnosti. Ajmo samo da pričamo o tom delu života u tom realnom svetu, znači kad si ti bila zaokupljena nekim svojim projektima. Znači radila sam sve u kancelariji, imala sam kolege, kolektiv, organizovali smo razne događaje, ranije su to bile pozorišne predstave dok sam radila u pozorištu, kasnije su bili seminari, edukacije, ali je sve stvarno bilo ultradruštveno, hiperdruštveno. Moj život je stvarno bio jako društven. I to zasićenje do njega je došlo zapravo naglim prekidom, a to tako što sam izgubila posao. I rad u kulturi, mislim, za mene, koliko god sam ja to volela ili koliko god sam se identifikovala sa tim, u nekom trenutku mi je postao besmislen zbog siromaštva, mislim, i zbog prosto nemogućnosti da se ikako finansijski izvučem da sam nastavila u tome da radim, verovatno bi došla do neke sledeće pozicije koja bi takođe bila u okviru kulture ili nekakve organizacije i prosto ja nisam videla izlaz iz toga i onda sam iskoristila tu priliku kada su zatvorili kancelariju u kojoj sam radila u Ministarstvu kulture. Tad sam rekla, važi kraj, nećemo da jurimo sada nekakve sledeće angažmane sličnog tipa, nego ajde da probam nešto drugo, ajde da se oprobam online, neki moji drugari su već ranije počeli tako da rade. I tako sam krenula i to moram da kažem da me motivisalo, je bilo nešto novo, morala sam dosta da učim, malte neke stvari sam morala iz početka da učim, cela tehnologija kako se uopšte komunicira, kako se dolazi do kontakata, kako se dolazi do poslova u tom virtualnom svetu, to je za mene sve bilo potpuno novo i trebalo mi je vremena da to savladam. Da li imamo jedan deo u knjizi koji bi sad mogli da predstavimo baš vezano za te same početke ulaska u... Za same početke... Ti odabrala nešto novo, drugo za početak. Pa ja bih sada pročitala
Znači, samo da vidimo, nešto sam drugo planirala da pročitam kao prvi tekst, ali pročitat ću jedan zapravo o tom online radu. Aha, može. Jer sad ćemo ući u njega. Da. Sve priče su pod datumima, pošto praktično su u obliku dnevnika. 1. februar 2018. S vremena na vreme moram da napišem po neko ljubavno pismo svojim klijentima kad mi sednu na grbaču i počnu da se ponašaju. Bilo bi bolje da ih pišem nekom drugom, ali klijenti trenutno najviše cene moje izlive osjećanja. Pre nešto više od godinu dana jedno takvo pismo napisala sam Krompirovoj Zlatici i naša veza je nakon toga uzletela u neslućene visine. Konačno smo se i upoznale u septembru u Rimu i pala sam joj na grudi silikonski. Sada je došlo vreme za nova ljubavna pisma, jer nakon 7 meseci veze sa klijentom koga ćemo za potrebe ove priče zvati Žerom, pojavila se prva kriza. Bejbe, u poslednje vreme sve duže ti treba da mi odgovoriš na poruke. Hani Bani, prolazim kroz neku fazu, mnogo toga mi u glavi, imam previše obaveza. Ali devo moja balkanska, zar nisam ja tvoja obaveza? Zar nisam izrazio najdublju potrebu da imam po 3 epizode spremne unapred da bih se osjećao sigurno, jer u detinjstvu nikada nisam razvio osjećaj sigurnosti i izvesnosti sa roditeljima koji su po 3 puta godišnje štrajkovali u Peugeotu i Renaultu. Viteže moj galski, činim sve što je u mojoj moći da ti montiram 3 epizode nedeljno, no šalješ mi svoje haotične monologe koji su puni a i pokušaje da izgovoriš engleske reči koje imaju slovo h. Moram da ti posvećujem sate i sate pažnje, a ništa ne dobijam za uzvrat. Zar ne misliš da je to manipulativno? Hoćeš da kažeš da bi ti te sate radije posvećivala nekome ili nečemu drugom? Ali Napoleone, moj blago iskompleksirani, zar se nismo na početku dogovorili da nećemo biti ekskluzivni? Zar nisi sam rekao da je monogamija koncept 20. veka? Rekao sam da ne želim ništa da znam o tvojim avanturama dokle god ispunjavaš svoje bračne obaveze. Tako mi ratatuja, bojim se da nisam dorasla tvom kvalitetu. Sadržaj koji mi šalješ, to što te uzbuđuje da šalješ mailove nepoznatim ljudima i o tome moraš da pričaš u 100 epizoda, ja tako nešto u životu nisam čula. Da bih bila na visini zadatka, trebaju mi blokovi od po 4 sata koncentrisanog vremena da izmontiram tvoje bisere mudrosti. Uz čišćenje mači i govana i još dvojicu ljubavnika, srećo dušogubice, nemam ni malo vremena za sebe. Mislim da sam nedostojna tvog kalibra. Možda treba da razmislimo o trećoj osobi u našoj vezi koja bi ti se našla kad se ja istrošim. Treća osoba? Misliš da to nije dobra ideja? Ali ti to tako dobro radiš. U stvari, ne trebaju mi 3 epizode izmontirane unapred. Dovoljna je jedna, samo da me odradiš kako treba. I to kad sam ja raspoložena. Da, tikvice moja, kad si odmorna, naspavana i nakon što si popila kafu i malo problejala na netu. Krosančiću moj, mislim da je to win-win situacija. Drago mi je što smo oboje radili na sebi i što smo tako asertivni. Srpsko-slovenska lastavice, uvek ću te voleti. Bravo. Sad, čitajući ovaj tekst, nailazimo na tu, da li je to neki alter ego, ta Zlatica, i da li je to neka druga Nevena, ili je to neko sa kim se susrećeš i kome se obraćaš? Zlatica i Žerom i Krompirova Zlatica su zapravo, to su likovi mojih klijenata, koji sam ja zapravo samo preoblikovala za ovaj dijalog. Naravno, ovo nisu stvarni, ovo su potpuno izmišljeni dijalozi sa njima, ali to su, prosto dala sam im te pseudonime, ali su to ljudi sa kojima sam ja radila, tada moji strani klijenti. I kako to izgleda? Znači, mi imamo taj jedan nevidljivi svet, jel tako, sa kojim obavljamo određenu komunikaciju, mi ipak moramo da simuliramo neku realnost. Pa da, čak je, ne samo da simuliramo realnost, ja sam u radu sa nekim klijentima, ja sam čak imala i drugo ime, pa kao ja sam glumila nekakvu asistentkinju za zakazivanje sastanaka i onda sam za svakog, pošto sam radila u okviru jedne firme, koja se bavila tako nekom virtualnim zakazivanjem sastanaka, ne pitajte me šta to znači, i naravno nije uspelo, firma je propala kroz godinu dana, ali sam imala više klijenata i onda, pošto kao sad Neveno, to baš ne zvuči ni kalifornijski ni američki, i onda sam za svakog od tih klijenata imala sam drugo ime, više se ih ni ne sjećam da li sam bila nekakva, ne znam, Aleksandra ili nešto, ali znam da sam i
pravila sam se da živim u Americi i sve tako, pravim se kao da ne sedim na Banovom brdu i oni to u suštini ne znaju i meni je to bilo ponekad beskrajno zabavno, kao šta bi se sad desilo kada bi ja tim tamo nekim poslovnim ljudima u Americi, kada bih ja zapravo otkrila da sam ja tako neko koji je završio nekakav fakultet dramskih umetnosti i sedim u Beogradu i za svaki put kad hoću da pošaljem mail, u početku se nisam dobro snalazila dovoljno dobro ni sa komunikacijom na engleskom. Mislim, engleski dobro znam, ali drugi je to jezik koji se koristi za različite vrste komunikacije. I onda sam isto razmišljala šta bi bilo kada bi sad moji klijenti znali da ja imam otvoren Google pored i da ja sve googlam, šta god mi kažu, šta god mi napišu, pa da ja moram da smislim kako da im odgovorim. Tako da, da, bukvalno je skriveni život, skriveni svet. Da, što znači da je opet negde taj fakultet dramske umetnosti vrlo dominantan u tvojoj psihologiji i da ti negde kreiraš taj virtualni film. Mislim da će to zauvek biti tako, pošto eto, desilo se u formativnim godinama mojim da sam sedela beskrajno po pozorištima i na kraju završila i fakultet dramskih i da, ja mislim da se to onda sada delimično, to je nekako prelilo i u ove priče kroz te dijaloge i to. Da, interesantno je što Nevena jako malo priča o svom privatnom životu, znači pominjemo taj fakultet, imena roditelja i to je sve, ali možemo li sad ovako da podelimo malo to iskustvo pre ovog života, znači kada nastaje to novo doba zapravo za sve nas, ali negde i... Da, pa... Da, mislim, živeli smo na Banovom brdu ovde do moje 10. godine, onda smo se preselili na Dedinje, u kuću mojih bake i dede. Ja imam sestru stariju i brata blizanca, sestra je tu u publici i sestričina koja je došla kasnije mnogo. Imala sam prilično standardno detinjstvo, osnovna škola, gimnazija, fakultet, naravno što se može zaključiti, niko me nije primoravao šta ću da studiram, mogla sam sve to sama da izaberem, mene je pozorište jako tada zanimalo. Nakon završetka studija, onda sam i radila u malom pozorištu Duško Radović 4 godine. Od tada je prošlo dosta vremena, ali recimo meni taj period i dalje jako važan, pošto baš je nekako meni je dosta bilo formativno i to iskustvo. Onda su usledila putovanja, master studije u Engleskoj i Holandiji i za vreme rada u pozorištu i kasnije za vreme rada u Ministarstvu kulture, što je bilo nakon što sam se vratila sa mastera, bilo je dosta tih službenih putovanja, tako da tu mislim baš sam imala i sreće i privilegije, jer u to vreme već su ukinute vize, znači mogli smo slobodno da putujemo. Radila sam prosto na takvim pozicijama gde je bilo mnogo međunarodne saradnje, tako da su to bile i turneje sa predstavama i ti sastanci sa predstavnicima drugih tih kancelarija, kao što je bila ta moja kancelarija u Ministarstvu kulture, tako da tu sam stvarno imala prilike da vidim sveta, što se kaže, i mislim da je to, meni je to bilo dosta važno. Mislim da je to bilo dosta važno nekako da se proširi svest, da se vide druge zemlje, drugi ljudi. Da, ti u knjizi dosta praviš tu jednu paralelu zapravo tvojih putovanja i tvoje iskustva koja si sticala, te kulture koje su negde i simbol različitosti i nekog međusobnog približavanja. Pa može li malo, ili imamo nešto što si ti zabeležila, a moglo bi negde da podelimo u knjizi, ili možda ovako da prepričamo te utiske sa putovanja? Šta su tebi donela ta putovanja u smislu tog sagledavanja i sličnosti i različitosti? Šta je taj odlazak iz ove zajednice u nešto drugo donelo u tom nekom tvom psihološkom smislu, koja je bila inspiracija za knjigu? Mislim da je, recimo dok sam na masteru bila u Engleskoj i Holandiji, učestvovala sam u programu, naziv programa je bio International Performance Research, to je međunarodno istraživanje izvođačkih umetnosti. I sad, obaška šta smo mi učili na tom programu, glavno učenje se zapravo odvijalo unutar naše grupe, jer sam ja bila članica grupe studenata koji su dolazili iz zemalja od Brazila i Argentine
do Kine i Južne Afrike. I to je meni recimo bilo potpuno neverovatno. Naprimjer, mi smo pokušavali da nađemo šta nam je kao najmanji zajednički sadržalac da bismo mogli nekako da učimo, kao učili smo o izvođačkim umetnostima i sad kao šta mi svi iz raznih krajeva sveta, šta je ono zajedničko što svi znamo. I onda smo tražili recimo u oblasti pozorišta i izvođačkih umetnosti i shvatili smo da jedino što svi mi znamo je radnja Hamleta. I kao to, da je to kao jedino za što smo se nas 10 složili da smo svi pročitali i da otprilike kao Hamlet, kao znamo šta je to. Ništa drugo, sve ono što smo, recimo meni je to bilo potpuno wow, zato što nekako kako smo ovde odrastali imala sam neku predstavu o tome šta je opšta kultura, pa sam mislila da to što mi učimo u školama i što čitamo u lektiri, da to uče i drugi i onda sam shvatila da kao ne. I onda sve morate da se vratite 10, 20, 50 koraka unazad i potpuno ta komunikacija da se krene sa nekog bazičnog nivoa i recimo to je meni bilo fantastično iskustvo vezano za putovanje, da ništa se ne podrazumeva. Odlično, ali ima nešto što je bilo vezano za recimo taj boravak u Švedskoj i boravak u potkrovlju Vukove zadužbine, to mi je bilo interesantno. Da, to u potkrovlju Vukove zadužbine, pa recimo tu sam bila dosta izolovana u tom potkrovlju. Sad ja ne znam da li znate gde je Vukova zadužbina u blizini bioskopa Zvezda na Terazijama. I to je bilo, mislim, strašno čudno. Ja sam provela tu godinu dana samo ja i moja koleginica u kancelariji u kojoj nije bilo dovoljno prirodnog osvetljenja, gde je leti bilo prevruće, zato što je u potkrovlju, zimi prehladno i ja sam se tu stvarno osjećala kao neki kancelarijski miš. Ako bismo imali sreće, neko bi nam došao na sastanak. I ti godinu dana su između ostalog dosta uticali da kad se zatvarala, kad je istekao mandat toj kancelariji, kad se zatvarala, da ja odlučim da to neću više tako da radim i da ako već treba da budem izolovana, da to bolje radim u udobnosti svog doma i da probam nekako na drugi način. A to za Švedsku, to je bilo isto jedno studijsko putovanje, bila sam na praksi, tad sam već radila u pozorištu Duško Radović i to je bilo, ima tekst o tome, o toj jednoj fantastičnoj poseti starom pozorištu drvenom iz, čini mi se, 17. veka koje je bilo, recimo, to je meni kao nekome koji je studirao produkciju, koji se bavio pozorištem, meni je to bilo potpuno fantastično iskustvo da vidim i ceo drveni taj backstage i drvenu mašineriju za proizvođenje efekata i sve drveno u pozorištu. To je nešto što smo mogli samo na filmu da vidimo, Zaljubljeni Šekspir ili gde već su pokazali tu vrstu, mislim, takvu scenografiju, tako da to mi je bilo. Dobro, ajmo da da se vratimo na ovaj početak vezano za ove noći koje su bile zajedničke jedni i drugime, pa nisu uslovi svugde isto, kako da kažem. Koji je datum? To je 52. strana. Jedina razlika između dana i noći, taj boravak koji nam... Aha, dobro. Da. Jedan segment, pa ćemo onda Nenada da čujemo malo taj muzički predah. 11. februar 2016. Noć. Naučno gledano, jedina razlika između dana i noći je što smo noću dupetom okrenuti suncu. Od kako je izmišljena sijalica, ta razlika se još više smanjila. Dok sam radila u potkrovlju Vukove zadužbine, prirodno svetlo nisam videla većinu dana. Kad sam bila na praksi u Švedskoj, u jesenje i zimsko vreme, takođe sam po mraku odlazila i vraćala se sa posla, dok sam na poslu provodila vreme u pozorišnoj sali pod veštačkim osvetljenjem. Lakše je navići se na prisustvo mraka nego na odsustvo svetla. Možda smo mi stvarno napravljeni od sunčeve materije i svako malo moramo da se sinhronizujemo sa izvorom. Danju i noću u budnom stanju nismo iste osobe. U srećnim okolnostima noć se može probdati tako da nas ispuni, uspori i vrati sebi. Ponekad, kada dane i dane provodim u admin modu i rešavajući suštinski nebitne situacije kao što su prazan frižider ili zahtevi posla, volim da provedem noć čitajući knjigu. Ili kada izađem uveče, a za to sam odredila samo 2 sata, ponekad dođe pobunjenički trenutak, fuck you, I won't do what you tell me, postoji razlog zašto se bolje pamte legendarne noći nego legendarni dani.
Danima ne spavam više od po par sati, ali to nije nikakva restorativna nesanica. Noću se nešto desi sa mojim reptilskim mozgom i on se pretvori u anksioznu elementarnu nepogodu, iz dobrog sluge pretvori se u surovog gospodara kao Windows 10. Ono što mogu da pomislim noću, danju je nezamislivo. Gremlini i vampiri postoje i oni nisu nikakav plod mašte, već samo stilizacija stvarnosti. Ima jedna priča u kojoj je rak odneo sunce na popravku. Panika zbog nedostajućeg sunca ne nastaje zbog mraka i hladnoće, već zato što naš deo koji se danju sinhronizuje sa suncem zapravo radi kao jedan masivni update. Da on ne otklanja bagove i ne šalje zakrpe, naš mozak bi bio prepušten sam sebi i verovatno bi se spalio kao šibica. Zato sunčev sistem i dalje pobeđuje sve druge sisteme. Hvala puno. Sad možemo da čujemo muzički, mi smo ovo zamislili da bude kao priredba, kao kabare, pa malo priča, malo muzika. Nevena je spremala. Ja sam je poslao moju listu, neku pesama koje sviram, i Nevena je napravila izbor, osim jedne pesme, jako teške koje mi je stavila, ali mi je dala dodatni motiv da je naučim. Čućete, to je Black Hole Sun od Soundgardena. Pa ćemo kasnije, da. A sad ćemo se nekim lakšim. Lutku imam ja, koja kaže ne, ne, ne. Od pre neki dan zna da kaže ne, ne, ne. Slatka i malena, kao bombonica, smeje se na glas kada kaže ne, ne, ne. Svakome od nas ona kaže ne, ne, ne. Zato i kad je vesela, i ako hoćeš sad, lutku imam ja koja kaže ne, ne, ne. Tako slatko znam da nam kaže ne, ne, ne. Ko prava lutkica, moja devojčica. Slatka i malena, kao bombonica. Lutku imam ja koja kaže ne, ne, ne. Tako lepo zna da nam kaže ne, ne, ne. Zato očaran stojim tu, ja samo slušam nju. Lutku imam ja koja kaže ne, ne, ne. To je inače pesma iz 66. godine u originalu od Michela Polnarefa. I ovo je naravno obrada, vjerojatno znate ovu pesmu iz Vlada i Gile, da. I Gile nam je komšija ovdje. Da, i Gile nam je I Gile nam je komšija, da. Vlada je nažalost pokojnija, ali Gile je komšija. Sjajno, smo se vratili malo u neku našu mladost. Mislim da nema neke generacije koje u stvari nisu čule i vezale se za neki svoj trenutak. Dobro, sad se vraćamo, idemo, sad malo putimo Facebookom. I šta je to što Facebook ima u odnosu na druge platforme kada je pisanje u pitanju?
Jel možemo to malo da damo možda motivaciju drugima da se bave na isti način pisanjem kao Da, Nevena? pa ono zašto je meni u stvari Facebook bio, tako mi se našao kao savršena platforma, prvo zato što tu postoji interakcija, postoji odmah mogućnost komunikacije, da neko odreaguje na to što vi postavite ili u mom slučaju napišete, za razliku od blogova. Na blogu neko može da ostavi komentare, ali kao nema te zajednice koje ima Facebook. I Facebook trpi tekst i trpi pisanje, za razliku od recimo Instagrama ili sada TikToka ili YouTubea koji su potpuno vizualne društvene mreže, a to prosto ja nisam sklona, to nije moja sklonost. Ja stalno se šalim da sam ćorava ko kokoška, niti umem boje da sastavim, niti imam smisla za vizualno izražavanje i zato je meni tako u tom trenutku Facebook čučnuo super. Sad meni je malo žao što društvene mreže imaju toliko lošu reputaciju. Možda to nije moralo sve dotle da ide. To mi je interesantno zato što ti potpuno sada pričaš, imaš kontraargument tom zvaničnom stavu. Da. Nečega čega mi želimo kao da se odreknemo, a u stvari sve više se navlačimo na nešto. Pa ajde, ako smo već navučeni na to, ajde da vidimo kako nešto korisno pronaći u tom vremenu koje trošimo. Mogu ja da kažem za društvene mreže zašto imaju negativnu reputaciju? Zato što su napravljeni algoritmi po kojima društvene mreže rade i YouTube je na kraju krajeva i Facebook i svi, praktično rade po principu prate šta korisnici društvenih mreža rade, gledaju, klikću i tako dalje. I onda na osnovu toga vam nude, na YouTube-u kad vam sa strane nude one sadržaje, to je zato što to oni bukvalno znaju, oni su došli do toga da personalizuju vaše, ja se zezam kad kažem da društvene mreže i Google pre svega znaju više o nama nego što mi znamo sami o sebi. Jer naše sećanje je zapravo bledi, a njihovo itekako ne bledi, nego se sve negde podhranjuje i u tim algoritmima sve to što smo mi negde, ta neka interesovanja pokazivali, oni nam to sve vreme na kraju sažeto nude. I zato onda dođe do toga da dan danas je meni neverovatno da neko može da tvrdi da je zemlja ravna ploča, jer ljudi dobijaju to, klikću na te teorije zavere i zato te društvene mreže zapravo imaju po meni negativnu konotaciju, jer treba da služe za znanje i za napredak, a ne za neku destrukciju, mislim, za neko neznanje. A to sve donosi na kraju, profit je na kraju cijele priče, stoji iza svega toga. Nevena, da li se slažeš sa ovim mišljenjem? Ajde da vidimo nešto, tvoje viđenje. Da, sa ovim, znači ova naravno negativna pojava, to mogu i ja da primetim. Međutim, ne znam, ja sam našla neki način kako da Facebook radi za mene. Prvo, kao znam ko su mi kontakti i prijatelji i poznanici na Facebooku, to su isključivo sve ljudi, poznajem ih, upoznala sam ih kroz posao ili su mi prijatelji, naravno manji broj bliskih ljudi, ostalo su uglavnom poznanici. Sve ljude poznajem. I drugo, ljude koje pratim su ljudi koji dele neke sadržaje koji su meni smisleni i značajni i onda meni to koristi i način da se informišem i da vidim šta moji poznanici ili ljudi, kolegi ili ljude koji cenim šta misle. Meni to recimo je pozitivna strana jer ne verujem da bi mogla toliko često, na primjer, da se fizički sretnem sa nekime i da popričam. Recimo, Facebook mi tu daje tu mogućnost te komunikacije. Sad, naravno, ja se jako trudim, ti moji krugovi na Facebooku su dosta mali, nije to u hiljadama, to je u stotinama ljudi i vidim da to tokom godina se ne povećava i ne smanjuje se i otprilike kao to je to. Sad, naravno da je to ograničeno, pošto tih par stotina ljudi, to je tako jedan mini isečak populacije koje koristi društvene mreže, ali meni to tako odgovara. Sad da se vratimo, znači, kao mogućnost da, recimo,
ta forma kratke objave, to je meni odgovaralo. Znači, to je neka tehnička mogućnost Facebooka koja onda omogući da se vi izrazite baš na taj način. Postoji i Twitter književnost, znači pričice koje se u tih 100, ne znam koliko karaktera... Da, imaju, pitajte PR-a, da. Postoje čitavi profili koji su posle pretvoreni u knjigu sa Twitter poezijom i sa Twitter pričama. Tako neki ljudi su našli i taj format inspirativan da se izraze i mislim da to potpuno je normalna stvar i nije prvi put da se događa, isto je bilo i sa pločom. Zašto su pesme 3 minuta? Zato što toliko stane na ploču. Ili, znam, što se muzike tiče, ko je čitao, znam da jedna osoba jeste, kako radi muzika Davida Byrna i gde on tu objašnjava da nije bio taj klub popularan u Njujorku u tom trenutku, ne bi postojala scena i ne bi došli bendovi, zato što ako postoji mesto za to, prosto to mesto se popuni. Na sličan način je i konkretno ovde Facebook. Neka platforma postoji, ona nudi određene mogućnosti i onda mi biramo da li ćemo da ih iskoristimo kreativno, da li ćemo možda da pišemo te pričice ili ćemo da delimo teorije zavere i da promovišemo neke ideje, ali ja mislim da je to sa svim medijima je ista stvar, možemo da ih upotrebimo za nešto pozitivno ili kreativno i za neko povezivanje i možemo za nešto destruktivno da ih... A šta bi rekli ovi klasičari kad bi čuli ovako ovu sada modernu književnost, šta misliš? Kako to pomiriti sada u ovom veku? Imamo mi još uvijek te generacije koje i dalje misle potpuno nešto drugačije. To je jako zanimljivo. Gde je istina? Da, to je jako zanimljivo. Ne znam gde je istina. Evo, od kad je ova knjiga izašla, ono što sam primetila kao u percepciji, da ljudi apsolutno ne znaju kako da kategorišu ovo. Ima, recimo, čim neko čuje Facebook priče, odmah nešto negativno, ili kada čuju duhovite priče, odmah misle da je to neka, ne znam, laka literatura i nešto, ne znam, što se čita po nekim časopisima, otkud znam. Tako da, to je, evo, recimo, jedna pojava na koju sam naišla, da kome god od, da kažemo, tradicionalnih, da li izdavača ili mesta gde se čita i gde se knjige promovišu, kada razgovaram sa njima, znači, oni apsolutno ne znaju šta sa ovime da rade. To je kao, znači, nije roman, nije proza na koju smo navikli da bude proza, nije drama, nije poezija, kao, šta, u okviru čega ovo da klasifikujemo i zato mi je baš drago što je Mirko Lalić, moj izdavač, što je to objavio i on je to napravio neku posebnu ediciju u okviru svoje izdavačke kuće, do sada je objavljivao naslove iz popularne psihologije i onda je ovo kao potpuno jednu zasebnu ediciju i zasebnu stranicu za ovo otvorio i mislim da je to dosta hrabar potez. Bila sam vrlo iznenađena kad je on uopšte ponudio da ovo izdamo, a još onda sam razgovarala sa nekim ljudima od kad je ova knjiga izašla i onda smo zapravo došli do toga da, recimo, ljudi što pišu na društvenim mrežama, praktično je pa kao neka savremena vrsta folklora i onda dođe neko i prikupi svo to, da kažemo, narodno stvaralaštvo ili neki sadržaj koji dolazi od običnih ljudi koji nisu tradicionalni pisci i onda to sakupi u neku zbirku ovog tipa ili recimo kada bi tu bilo više autora, moglo bi i tako nešto da se napravi kao, pa da, kao neka potpuno moderna vrsta folklora, otkud znam. Da, pominje se jedan segment upravo na tu temu nasleđa, gde ti sad praviš jednu retrospektivu o svom životu, o tom da si bila štreberka, da si imala, da ti jako bilo stalo do tih ocena, do diploma, no, onda prođe vreme i sad kada sakupljaš svoj život, šta to predstavlja? Odnosno, šta je kulturno nasleđe iz ugla jednog modernog čoveka novog doba? Završiš u radu u kulturi. Kao štreber završiš u radu u kulturi. I
i onda dobiješ otkaz. Dobro, kulturi kao fenomenu, ovdje ima posebno segment, to moramo da razradimo, ne znam koliko je vas u kulturi, ali sve što sam pročitala, u svemu sam se našla. Pošto je izdavač lečeni radnik, je li tako u kulturi? Lečena radnica, da, ja sam lečena radnica u kulturi, ali da. dobro, pre nego što krenemo na taj fenomen tvog doživljaja, znači ja bih stvarno voljela da sad taj doživljaj kulturnog nasljeđa za čoveka novog doba. Šta je to i kako ti imaš sad odnos prema toj svojoj prošlosti koju sakupljaš u neke kutije, a svaki taj papir ti je pre 100 godina nešto značio. Da, pa a sada, to je dosta, da. Šta je to? Zanimljivo. Šta je poruka zapravo nama koji se borimo ja se borim za kulturno nasljeđe? Da, zanimljivo pitanje. Ja bih rekla da je to što kao zovemo kulturno nasleđe, mislim da je danas to dosta fragmentarno. Da su to nekakvi delići i da samo kroz neku vrstu sakupljanja, da li čuvanja, objavljivanja, da možemo da dođemo do neke priče o kulturnom nasleđu. Znači, bitno je da se stvari zapišu. Čak mislim da i ovaj način rada i cijela ta online kultura jednog dana će to biti kulturno nasleđe, oblik rada i šta se proizvelo do tada. Kao što mi imamo i ovaj kulturno nasleđe iz nekakve prethodne epohe. Ja mislim da je dosta zanimljivo, recimo moja generacija, ja sam rođena 82. I to je ni tamo ni vamo. Znači ja ne pamtim Jugoslaviju, pamtim je onako kao vrlo samo te krajeve, te poslednje godine, onda je došlo to nekako novo doba i mislim moj odnos prema kulturnom nasleđu je prilično šizofren, moram reći. Mislim, ne znam, i dalje ne znam kako da se odredim. Da, znači ja volim sve da čitam, volim da znam, volim da razgovaram sa ljudima, ali ne mislim da mogu da se odredim prema tome da sklopim neku pričicu koja bi imala logičan početak, sredinu i kraj. Nisam sigurna. Da, to je vrlo interesantno što je mene također, to je drugi kulturološki šok što sam preživala. Znači ti smatraš da to kulturno nasljeđe treba da bude vidljivo i da bude prikazano nekim drugim formama nego što je to sada negde. Kako je to u svetu? Mislim, eto imala si prilike da odlaziš u te druge kulture. Kako su oni izborili sa tim u odnosu na novo doba? Pa sad, u skorije vreme nisam toliko putovala, ali ne mislim da je nešto bitno drugačije. Institucije kulture postoje svuda mislim, ne baš u ovom obliku kao kod nas, ali nekako batrgaju se u novom dobu, moram da kažem. Batrgaju se, sve mora da bude na tržištu, a opet te kulturne potrebe ne prate zahteve tržišta i onda je to stalno nekakav rastep i mi stalno pričamo o povratku na nekakve prave vrednosti i kako su se prave vrednosti izgubile, a nismo baš sigurni ni na što mislimo kada kažemo, mislim, da li treba da vratimo nekakve vrednosti koje su postojale ranije. Ja mislim da je to otvoreno pitanje. Ja mislim da ni naša sredina, tako da ni druge sredine, još uvek je ovaj 21. vek dosta mlad. Tek smo u prvoj petini, u drugoj petini smo sada. I mislim da je još dosta mlad da bi se nešto formiralo, neki kao definitivni odnos prema kulturnom nasleđu. Mnogo se sve brzo menja. Dobro, to znači da očekujemo još mnogo noviteta koji će nadoneti upravo ova izloženost zapravo svemu što... I mislim da to je dosta se nadovezuje na rad u kulturi, jer to je kulturne institucije iz kojih sam ja otišla, pa to je jedan potpuno svet za sebe. I ti kulturni radnici, mislim, to je kategorija potpuno za sebe. To je stvarno posebna vrsta ljudi, neko ko ima motivacije da radi u uslovima koji su potpuno nemogući, za nadoknadu i za plate koje su, ali potpuno nemoguće, a pritom su to sve visoko obrazovani ljudi, često i po 2 fakulteta, ili fakultet plus gomila specijalizacija i gomila doedukacija i master i šta ja znam.
I to je, i recimo i onda mislim da i radnici u kulturi imaju svoju ulogu u tom definisanju kulturnog nasleđa, jer se stalno bore da sačuvaju nekakve prave vrednosti, a ne znam da li to mogu da urade, mislim, ne može se zaustaviti, mislim, ne može se sve to zaustaviti. Da, čitala sam baš družeći se zapravo sa umetnicima u galeriji. Pričali su mi da recimo neki veliki muzeji prosto ne znaju šta će sa tolikom građom. Oni uopšte nisu napravili tu jednu vrstu selekcije, da je to stvarno jedan veliki problem u Evropi. Da, a pogotovo sad kako je na Facebooku i to sve digitalno, mislim, na neki način je to stvarno... Umetnička dela pogotovo, koje su tako u nekim depojima, koje još niko nije revidirao. I velika produkcija i sve što je u digitalnom formatu, recimo zato mi je posebno drago i zbog ove knjige što je dobila fizički format, zato što digitalizacija je na neki način direktan autoput u zaborav, jer ako se nešto, jer to nisu opipljive stvari, ako se nešto desi, ja ne znam kad će u budućnosti, sa kojih uređaja će da se čitaju svi ti digitalni zapisi, da li će moći da se pročitaju, tako da to je, mislim, Facebook naročito, mislim, ja mislim da i on je nekako u svom zalasku. Tako da će onda, recimo, ova knjiga će da ostane, eto, nekakav trag u vremenu, nešto što je nekada postojalo na Facebooku, a verovatno uskoro te mreže neće ni biti. Dobro, ajmo da pročitamo vezano za to tvoje, da kažem, to je strana 84. Zbog krečenja sam pravila petogodišnji popis i otpis fizičke i mentalne imovine. To krečenje i to će da se nadoveže onda na Black Hole Sun, na pesmu, tako da to ćemo da promenimo redosled, pošto je pominjemo ovde. 30. novembar 2016. Nedavno su mi moleri okrečili stan. Nikakvi artizmi, već sve u belo kao u ludari, prigodno mom stanju. To mi je prvo krećenje od kad ne živim na roditeljskoj sisi i doživjela sam ga kao veliki purgativni događaj. Zbog krećenja sam pravila petogodišnji popis i otpis fizičke i mentalne imovine. Izbacila sam barem 3 kubika svačega, našla Milićevo 3 godine skrivano blago ispod frižidera i provela 3 dana u podrumu zgrade i svesti. Obavila sam to gotovo bez sentimentalnosti da bih se svela na najnužnije u slučaju da me nenajavljeno usere prosvetljenje ili da se dogodi invazija vanzemaljaca za Trumpovog mandata, jer sad im je idealna prilika. Ali ne skroz bez sentimentalnosti. Malo mi je zadrhtala ruka kad sam krenula da bacim neke čestitke i pisma, pomislila sam kako ću možda kao zbrčkana baba zažaliti zbog uništenih dokaza. Onda sam se setila svoje vizije kako kao predgrupa praunucima izvodim Black Hole Sun u nekoj zadimljenoj birtiji sledećeg veka, kako ću se do tada sigurno i prosvetliti i kako mi ta loša književnost više neće značiti. Postoje međutim 2 predmeta kojih nikada neću da se odreknem i rado bi ih ponela u grob. Mnoge stvari po mojim kutijama ne izdrže zub vremena i posle nekog broja godine završe na smetlištu istorije, ali ove 2 su neprocenjive. Reč je o 2 dečja leksikona. Jedan je štampan sa rubrikama koje treba da se popune. Mislim da sam ga dobila u 1. razredu osnovne i on je suma sumarum mog bića. Moja mama, njeno ime je Snežana. Šta ja mislim o njoj? Odlična je. Ovde se već vidi od kakvog je materijala sazdana mala Nevena. Ljude, pojave i predmete ocenjuje se najviše 5 ocena, a detalji, opisi ili primjeri odličnosti majke potpuno su nepotrebni. O čemu najčešće razmišljam? O školi. Pravo u centar. Razmišljanje samo o školi me je držalo do 3. godine fakulteta, kada sam konačno počela da pijem kafu i prešla na divlju stranu. O čemu razmišljam dok zalazi sunce? U danu koji će doći sutra. Ono kad ljudi žale za maštovitošću koju su imali kao deca, ali neki ovde očigledno nemaju za čim da žale. Moj tata, njegovo ime je Branko. O čemu najčešće razgovaram sa njim? O mom biciklu. Da poznajete oca Branka, sve bi vam bilo jasno. Drugi leksikon je od onih školskih što su kružili po razredu sa pitanjima koji ti je omiljeni pevač, pevačica, bend, glumac i tako dalje. Ti leksikoni su uvek imali iškakljivu kategoriju pitanja šta misliš o pojedincima iz odeljenja. SD, strava druga. Šta misliš o Paunovićki? Malo je napaljena. U školi je reč napaljena očito imala drugo značenje. Da mi neko sada kaže da sam napaljena, shvatila bih to kao kompliment i još bih dodala šta bre malo. Ovim krećenjem skinula sam 3 tone buđi sa sebe i pokrila štroku da zavaram posetioce. Plan je da još više svedem imovinu, tako da me ne iznenade ni kometa, ni poplava, ni vanzemaljci.
Bitno je da znam gde mi je centar, da se zna šta su knjige standarda, po njima da se ravnam i na zemlji i u svemiru. Bravo. Ajmo Nenade Da. sad. Meni se tu najviše sviđa podrum zgrade i svesti. Može bend neki, podrum svesti se ne zove. Ilustracije iz Da. teksta. Ja mogu ovu vodu malo da... Je ovdje popala sam ili kako? Može. In my eyes, indisposed, in disguises no one knows. Eyes of face like the snake, and the sun in my disgrace. Boiling heat, summer stretch, neath the black disguise looks there. Call my name through the cream, and I'll hear you scream again. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Won't you come? Won't you come? Stuttering, cold and damp, still the warm winter friend. Times are gone for honest men, sometimes far too long for snakes. In my shoes, walking sleep, in my youth I pray to keep. Heaven sent hell away. No one sees like you anymore. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Won't you come? Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Won't you come? Black hole sun, won't you come? Black hole sun, won't you come? Black hole sun, won't you come? Black hole sun. Hang my head, dry my feet, till you all just disappear. Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Won't you come? Black hole sun, won't you come and wash away the rain? Black hole sun, won't you come? Won't you come? Black hole sun, won't you come? Black hole sun, won't you come? Black hole sun, won't you come? Black hole sun. Teška pesma. Teška. A sada sledeće. Kada radnik u kulturi ostane bez kulture, ona prolazi kroz sve faze žalosti. Odbijanje i izolacija,
bes, nagodba ili pregovaranje, depresija i prihvatanje. U svakoj fazi se može zaglaviti. Evo, ja sam u izolaciji i odbijanju već mesecima. Sedim kod kuće za računarom, bez mnogo dodira sa spoljnim svetom. Osjećam se kao neka ovovekovna verzija Vukovskog u pošti, za teksaškog džibera naručujem zemičke i šaljem ih u Arizonu, ili naručujem plastične puške za team building kvarcovanog kalifornijskog dupeuvlakača sa izbeljenim zubima. Ako me neko pozove na predstavu, ja se prekrstim i pomislim neka mi se sve dogodi, samo to ne. Neka i gledam automobile preko Google Street View-a i prijavljujem nepropisno parkiranje u San Francisku samo da nasvedočim još jednoj tragediji srpskog teatra. Ako se zaglavite u bilo kojoj od faza žalosti, vreba opasnost od recidiva. Radnik u kulturi u recidivu pomaže prijateljima na projektima i govori sebi da je to samo onako i da može da prestane kad god poželi. I onako mu to više nije glavni izvor prihoda. Međutim, rizik se povećava sa svakim pozivom na neki kulturni događaj i sa svakom pričom o projektima i konkursima, jer reč konkurs najopasniji okidač za rehabilitovanog radnika u kulturi. Nervoza, neizvesnost, fali ti jedan papir, prikaži pravljanje pozorišne predstave kao osnaživanje demokratije, uklopio u kriterijume, indikatori i merljive rezultate. Uprko svemu, radnici u kulturi su lakši slučajevi od prosvetara ili zdravstvenih radnika. Prosvetari toliko vole letnji raspust da nikada neće napustiti prosvetu, a zdravstveni radnici čvrsto vezuju svoju ličnost za profesiju, pravdajući to dugim periodom studiranja ili specijalizacije. Čehov, Zorica Kuburović su izuzetni koji potvrđuju pravilo. Najlakši slučaj za lečenje su arhitekte. Poznajem ih samo nekoliko koji se zaista bave svojim poslom. Takvi profesionalni preletači mogu promeniti svet. Hoćemo li ovim iz sfere kulture koji su navučeni na kulturu, pa onda moraju malo da se... Kako si ti tu fazu preživela, koja te motivisala zapravo da promeniš svoj život i da se povremeno samo prekrstiš i da kažeš, pa neću da gledam ponovo? Da, pa nije bilo. Kako je stanje Nije bilo lako. Kulture u našem svetu, realno? Pa, kad sam krenula online da radim i kad sam se onda malo uspostavila u tome i kad je to malo krenulo, trebalo je sigurno jedno 9-10 meseci, godinu dana, ja sam zapravo tada shvatila da sam ja toj kulturi izmučenoj korisnija kao publika i kao konzument nego kao neki taj proizvođač vrednosti. A zašto si to shvatila? U odnosu na okruženje novo koje te... Ne, u odnosu na ono što znam od ranije. Znači, mi smo se uvek borili za publiku, uvek smo se borili da objasnimo da to što pravimo, da to ima određenu kulturnu vrednost, ali onda ne nađete na taj odgovor. Samo mali broj ljudi zapravo na kraju ceni to, ceni, razume da li je to pozorišna predstava, da li je izložba, da li je neki zanimljivi projekat, na primjer, iz oblasti kulturnog nasleđa. I stalno ta borba za publiku i recimo kad je književnost u pitanju, stalno borba za čitaoce, borba za posetioce biblioteka, borba za decu kad su dečja umetnost u pitanju. I onda sam prosto poželela da ja budem sa druge strane, da ja budem ta idealna publika koju kultura želi. Ako se odmaknem od toga, mislim, onda sam zapravo dobila tu mogućnost. I onda kada me prošlo malo, kad sam se malo očistila od tih slojeva kulture, onda sam sa velikim zadovoljstvom počela da idem na događaje, na predstave, na koncerte, bez tog nekog teškog osjećanja sa kojim sam napustila taj svet. Izvini, samo da te pitam, jesi mogla da isključiš profesionalnu deformaciju, na primjer? Posle nekog vremena. U početku je bilo strašno jer sam videla sve što treba i što ne treba. Pretpostavljam da je tako i muzičarima koji čuju i što treba i što ne treba na nekom koncertu i onda posle nekog vremena to je prestalo i stvarno sam počela da uživam najnormalnije kada odem na film ili na predstavu ili na nešto, da. Dobro, ali kako je po tebi to stanje? Šta ti zameraš u današnjem stanju kada je kultura u pitanju? Pa,
Ja mislim da Sve si kompetentan koji stvarno može da kaže o tome s obzirom na ogromno iskustvo i jedne i druge strane se znači mislim, to su sistemi koje naravno, kao što vidimo, nije lako menjati. I mislim da institucije kulture, kao što je, na primjer, ova, Galerija 73, one postoje i opstaju samo zahvaljujući ljudima koji rade tu. Znači, neko kao što si ti, Mirela, koji prosto ima ideje, ili recimo direktorka Muzeja Jugoslavije, ili ima tu Anja Suša dok sam ja radila u Malom pozorištu, Duško Radović. I obično sve to opstaje na tom kao pregalaštvu pojedinaca. I to samo kada taj pojedinac ode, stvari se vrlo brzo uruše i to sam videla puno puta, da taj kao sistem, da ništa ne štiti. Ali možemo li mi napraviti sistem? Znači da to ne zavisi od nas, pojedinaca, nego da mi imamo jednu matricu koju kada ja uđem da preuzmem nešto da vodim. Znate šta preuzimate, preuzimam i držim se te matrice i unosim svoje ideje. Da li to postoji po tvom mišljenju? Da li mi možemo to da izgradimo kao društvo? Mi verovatno... I da li to druga društva imaju? Mislim da druga društva imaju, ali ne onako idealno kao što mi to zamišljamo. Znači sve je, uglavnom stvari zavise od tog entuzijazma pojedinca. A da li mi to možemo da izgradimo, ne znam, to je dosta teško pitanje, ja ne znam, mislim, u ovakvom trenutnom našem društvenom sistemu, mislim da iz ove konkretne trenutne pozicije, verovatno da ne možemo. Svašta bi tu nešto moralo da se menja. Ja mislim da je kultura tu je kao nekako ono nedonošće koje se provlači na osnovu samo inercije, jer su sve, evo i galerija i sve druge, za koje ja znam, konkretno ovde u Beogradu, institucije, one su osnovane pre mnogo decenija. I jednostavno kako su osnovane, tako su nastavile da žive i da rade, srećom imaju taj određeni broj radnih mesta, tako da neki ljudi mogu tu da kažemo nađu neku zaštitu, zaposlenje i to tako po inerciji postoji i ja nisam videla neke u poslednjih 20-30 godina, nisam baš videla neke sistemske pomake. Čak videla sam unazađivanja, a ne neke te kao sistemske promene koje bi to učinile da ne zavisi sve od jedne Mirele ili od neke druge direktorke ili od producenta ili nekoga ko onako gura ili od jednog Jovana Ćirilova pokojnog ili od tako nekih ljudi. Znači, mi stalno moramo vibrirati da bi to nešto držalo vodu. Da, moramo da vibriramo i moramo da živimo i da se pomirimo sa određenim količinom apsurda i da prosto u tome da se pliva. A čemu bi mogli da krenemo? Evo sada da ja tebi kažem, ajde molim te, iskreiraj mi nešto u narednih 5 godina, neki petogodišnji, kako mi da krenemo sa armaturom koja se zove matrica za nešto, da ja ne moram da smišljam nešto, nego postoje pravilnici nisam baš dovoljno stručna da odgovorim na to pitanje. Ne bih znala iz ove pozicije. Nema dobar format, imamo ljude, imamo osnovu, imamo to neko naše kulturno nasleđe. Da, imamo sadržaja, nije to problem, nego... A zašto se ljudi iz sfere kulture, oni koji imaju tu neku ideju, zašto se povlače? Evo, zašto ti si se na neki način povukla? Da, ja sam se skroz povukla, svesno sam se povukla, to je jedna stvar sam rekla, kao mislila sam da ću biti korisnija ako sam sa druge strane, ako sam sa strane publike i sa strane tog željnog konzumenta kulture koji ne ide i ne hejtuje sve što vidi i to. I druga stvar je i zato što sam shvatila da mogu da se vratim u nekako stvaralaštvo sa druge strane, a to je ova knjiga. Jer ja mislim da ne može ta kreativnost da se ubije tek tako u ljudima i ne može duh tek tako da se ubije. To će da izleti negde u bilo kakvim uslovima i nije uopšte nužno da to bude sistemski. Mislim, znam zašto to pitaš, zato što si neko ko radi u kulturi i naravno i ja sam tako i razmišljala jako dugo, ali
sad stvarno mislim da mora da se živi u nekoj količini, u nekom stanju apsurda i da se dopusti da kreativnost izbije na potpuno neočekivanim mestima. Da, to je vrlo A neobično. sistemski ne znam, stvarno ja nemam taj odgovor, da ga imam verovatno bi radila i dalje Da, to su u stvari kulturi jer ja verovatno, nemam taj odgovor. neki modeli koji bi trebali češće da se menjaju i da se prilagođavaju. Da, Jer da. mi imamo tvoju knjigu koja je potpuno koncepcijski, strukturno drugačija u odnosu na druge. Da, zato što dolazi ne dolazi iz književnog sistema. Da. I zato je problem sa recepcijom, jer onda književni sistem ne zna uopšte ovu vrstu literature gde da smesti. Da li zato što nismo dovoljno transparentni, pa ne želimo ništa novo? Ja Može, pokušam i zaista gde je ta osnova, gde je taj pelcer za što bi se mi mogli uhvatiti pa napraviti jedno telo i da krenemo polako da gradimo nešto što se zove sistem kada je kultura. Da, ne Znači, znam. to su očigledno da se stvari menjaju i da ono što je već postojeće teško prihvata novo. Da. Sad mene zanima kako će publika da prihvati tvoju knjigu. Pa to ćemo koja je da potpuno drugačija. to ćemo da vidimo i mislim da će morati da protekne ipak malo više vremena, da ne možemo da napravimo bum u roku od par meseci i ne postoji podloga za to, ne postoji podloga u publici za to, tako da to ćemo da vidimo. Ali ja se nadam da će polako, mislim, kao nekakva prethodnica. Mislim da će biti još ovakvih projekata narednih godina. Mislim i književni sistem se menja. Književnost, literatura sa društvenih mreža, to sam isto sa nekim pričala. Verovatno se osjeća slično kao što se strip osjeća u odnosu na slikarstvo kad se pojavio, ili umetnička fotografija u odnosu na slikarstvo, ili film kako se osjećao kad se pojavio, mislim sad film kako se osjeća, ne može film da se osjeća, ali otprilike kakva je ta bila pozicija, ili čak televizija i radio, koji su bili samo prosto to, jedni tehnički mediji, međutim onda se i zbog te tehnološke baze, onda su i nastali i kreativni oblici kao što su radiodrame, na primjer na radiju, i ne samo to, nego i razni drugi zvučni eksperimenti koji su pogodni za radio, i naravno autentični televizijski formati koji su posle dobili svoje nagrade i takmičenja i to. Tako da ne vidim zašto bi ovo bilo drugačije, sa vremenom ćemo vidjeti. Dobro. Dakle, ti si otišla iz kulture i otišla na neku drugu stranu, da posmatraš situaciju. Da. A onda si živjela, pa si otišla u neku drugu zajednicu. Da. Potpuno ostavila neka lepa mesta za nas možda. Banovo brdo je lepo mesto bilo za život. Dedinje, pominješ opet neko brdo. Opet neko uzvišenje. Brdo, i sad sam u I ti si najednom odlučila da sve to ostaviš i da odeš u ravnicu. U ravnicu, ali u potpunu ravnicu, ovako to što kaže Đoka Balašević, baci se pogled, on se ne vrati. Šta te pokrenulo? Pre nego što pročitam ovaj deo tvog doživljaja brda. Pa da. To je vrlo simpatično. Ima puno veze sa celim online radom, pošto ja sam online radila preko platforme Upwork, neko zna, neko ne zna, i u mom slučaju je Upwork bio kao Tinder, pošto sam tu upoznala dečka. Šta sve da učim. Da. Tako povezali smo se na projektu, tako smo se upoznali i pre godinu dana smo počeli zajedno da živimo u Crepaji, tako da otišla sam sve iz grada i sad je to naravno jedan potpuno drugačiji način života, ali mislim jako mi prija, pošto mislim ja obožavam Banovo brdo, ali vidim poslednjih 7, 8, 10 godina promene su ogromne i ovde, i to što iz grada vidimo da se teže krećemo, i zagađenje i buka, sve to vidimo i na Banovom brdu. Ali mislim da tu ima jedna skrivena mogućnost koja, zato mi je posebno drago što smo ovde večeras, i mislim da je to trend i u drugim gradovima, baš zbog tih otežanog kretanja i zbog toga što sve više ljudi radi online, nekako stvari su počele više da se događaju na lokalnom nivou, u kvartovima ili u susedstvima ili u krajevima grada, a mislim da je Banovo brdo bukvalno grad u malom i da čak i u ovom ovako
haotičnom razvoju Beograda, mislim da ovde postoji onda šansa da se više stvari događa na lokalu, zato što manje ljudi će imati želju da idu do centra i više će tražiti sadržaje u svom komšiluku. Ja mislim zapravo da je to fantastično. Da, pa mi upravo radimo na tome da, evo, možda da si otkrila pre nekoliko godina galeriju, možda ne bi ti palo na pamet. Ovde bi uvek imala mesto za bilo koju svoju ideju. Upravo se i rade na tome i zato sam me pitala, znači ne moramo da budemo mi, nego da imamo sisteme, pa i posle mene da neko dođe i da pravi isti sistem, kreira, da neko dođe sa idejom, ne mora niko da ga pošalje, da kaže dobar dan, mene je poslao Pera Perić, ne. Ja imam dobru ideju i želim da je realizujem. I to je suština. Kad pričamo o tom odlasku iz zajednice u kojoj smo odrasli, da li mi u stvari govorimo sada o jednom fenomenu da li mi postajemo nomadi, da li se vraćamo, da li lutamo i tražimo neke, recimo u 20. veku vi ste došli u jednu zajednicu i tu ste proveli ceo život i završili. Sad se više krećemo, sad su te, kako da kažem, pomeranja više prisutno. Pa to kao ti digitalni nomadi. Jer nekako mi knjiga i veže se za taj fenomen čoveka koji se zove digitalni nomad. Sad, to sa digitalnim nomadima, ja imam dosta kritično odnos prema tome. Radili smo, baš i Danilo i ja smo zajedno radili na projektu, Danilo je moj dečko, i isto freelancer kao i ja. Zajedno smo radili na jednom projektu sa digitalnim nomadima. I oni su bili par iz Kanade i iz Rusije. I onda su tako živeli, nosili svoje laptopiće na Tajland i na Bali i to. Međutim, i onda su oni mene pitali kao da li bi ti voliš taj život digitalnog nomada i ja sam rekla ne. I oni su kao, ali zašto ne? Mislim, to je mogućnost putovanja i to. Kažem, da, ali prosto tako se namestilo, ja sam to već prošla, znači nemam želju za tim i mislim da tu postoji onako baš skriveni kolonijalizam u svemu tome, zato što digitalni nomadi iz Kanade, zamislim. Mislim, imaju mnogo više mogućnosti nego neko odavde i onda sam isto i nakon svih tih putovanja zapravo shvatila da imam bukvalno fizičku vezanost za ove prostore, ne konkretno za ovaj grad, nego šire, znači za ove prostore i mislim da je to skroz u redu i ako možemo da napravimo način da tako živimo, mislim da nije nužno, divno je iskustvo i divno je za proširenje svesti da se putuje i da se provede. Idealno bi bilo kad bi svako mogao neko malo duže vreme da provede najbolje van zemlje, ali van mesta boravka, samo negde da se izmesti. Mislim, kad bi svako imao tu mogućnost, to bi bilo fantastično. Ali to je meni bilo super kao iskustvo, kao neki period proširenja svesti, ali recimo sada nemam tu potrebu, osim ako me neki spoljašnji faktor ne bi naterao ili motivisao negde da pređem. Mislim, ta glad za putovanjima imala je svoje mesto, i sad sam skroz ok za tim i ne mislim da je biti digitalni nomad nešto wow, savršeno i idealno. Mislim da to ima svoje prednosti, ali ima i svoje velike mane. Dobro, to je očigledno taj tradicionalni moment u tebi, koji svi nosimo negde, mislim, ipak ovo je Balkan. Mi se tu privodimo kraju. Ja bih voljela sad u ovom delu da ti zapravo pročitaš ono što želiš i sve ono što te ja nisam upitala da podeliš sa svojim prijateljima. Imaćemo jedno pitanje za kraj, onda ćemo Nenada ponovo zamoliti jednu pesmu. Može? Mislim da smo mi puno toga pokrili. Nemam nešto previše da dodam na ovu priču, a od tekstova koje bi pročitala, sve ću samo da vidim šta ovde imam. Pa može jedno na temu Banovog Brda. Može. Da. Ima delikatesna radnja. Ja sam napisala, jedan od poslednjih tekstova zove se Delikatesna radnja. Da se vratimo opet tamo gde smo krenuli. Da. Delikatesna radnja, to je zapravo moja zgrada u Pere Todorovića ovde u parku. 14. decembar 2020. Ako ovo još potraje, moja zgrada će se pretvoriti u delikatesnu radnju. Imamo kandidata za mesara, tačnije mesarku, a imamo i mladu potencijalnu žrtvu čije bi mesece moglo biti posluženo žiteljima četvorospratnice bez lifta u ulici Pere Todorovića, prvog srpskog narkomana.
Postapokalipsa na Banovom Brdu počinje petkom uveče, kada potencijalna žrtva radi ono što radi svakodnevno poslednjih 5 godina. Svira klavir 2 ili 3 puta dnevno u trajanju od pola sata do sat. Na repertoaru je školska lektira iz opusa Baha, Chopina i Beethovena i nije da sam toliko obrazovana da sam prepoznala kompozicije, već sam ih šazamovala. Devojčica, sada već tinejdžerka, svira sve bolje. Uvek je bodrim kad je sretnem na hodniku i često joj zavidim, bez obzira što su mi njeni antimuzikalni počeci pre 5 godina svrdlali po mozgu. Majka joj je profesorka na fakultetu i naročito me zabavljaju časovi solfeđa i pevanja koje drži drugim učenicima, a od kojih neke smešne frekvencije prodiru kroz zidove. Međutim, ova muzička bajka ima mračni zaplet. U stanu iznad devojčice, a pored mene živi komšinica, čiju je transformaciju u mesarku ubrzao karantin. Tokom proteklih 5 godina komšinica me je istrenirala da se krećem po sopstvenom stanu kao duh, ulećući mi noću i danju da me opominje na klompe, štikle, dernjanje preko skajpa sa klijentima, lupanje sudovima i mačje orgije u 5 ujutru. Žena ne podnosi zvukove života, a izgleda ne podnosi ni dnevnu svetlost, jer često zamračuje prozore ka spektakularnom parku prema kome je okrenuta naša strana zgrada. Jednom je otišla toliko daleko da mi je polila med na otirač, ne šalim se, da bih se ulepila i da bi mi kao napakostila zato što moj život proizvodi zvukove. I dalje vrebam trenutak da joj se osvetim za tu idiotariju i da joj obložim kvaku vazelinom. Petak je veče i devojčica svira do 22 časa dokle je dozvoljeno kućnim redom, ali komšinica, mesarka, to ne može da podnese i sveti joj se glasnim rock'n'rollom preko nekakvih razvaljenih zvučnika koji krče i probijaju. Čuvši to, devojčica se razbesni i krene da udara po dirkama i pedalama što jače može. Komšinica takođe ne odustaje i namerno pušta zvučnike da krče i pucaju pod teretom gitarskih distorzija. Za to vreme komšija preko puta, pravi stanovnik Banovog Brda, naduvan kao svinja i potpuno nesvestan rata koji se odvija u neposrednoj blizini, pušta Bajagine Great Hits koji odzvanjaju kroz zid kupatila. Kad u 22 časa nastupi obustava vatre, kod komšinice se penje devojčicina mama, ulazi u stan, a mi gledamo kroz špijunku i očekujemo skandal. 10 minuta kasnije izlazi, čuje se samo "obećavam ti" i vraća se u prizemlje. Pala je noć, neprijatelji su u rovovima. Nadamo se zatišju do zore, koje za sada narušava samo baba Borkino hrkanje iz stana ispod. Testeriše Borka, dođe mi da joj uđem kroz prozor i okrenem je na bok, ali ubrzo se umiri. Tek što sam se opustila i uspavala, kad novi komšija sa 3. sprata ne može da dočeka dan da ruši zidove, već bi malo da ih načne u pola 3 ujutru. Izbija štokove u sred noći, svi se bude i nikome ništa nije jasno, ali nakon 15 udaraca shvati da je možda ipak pogrešan trenutak i utiša se. Budimo se slomljeni. U podrum je neko tokom noći ubacio maček koji sada mjauče po hodniku, a koje ja u pidžami i bade mantilu iznosim ispred zgrade, nahranim i dajem babi iz susednog solitera da proba da ga udomi. Nova bitka počinje oko 10 kad su se borci odmorili i okrepili. Devojčica svira, komšinica krlja zvučnike, komšija sa 3. sprata ruši zidove, Borka se u prizemlju dernja preko telefona. Deca u parku bacaju petarde. Pijem kafu i razmišljam ko će biti prva žrtva naše mesarke i da li će me do mog konačnog bega iz delikatesne radnje na leto dočekati nešto reš pečeno na otiraču. Bravo. Ja mislim da bi mi mogli uskoro jedan dobar scenarij od Nevene da očekujemo za neki film i da je konačno vratimo. Vidjet ćemo. U kulturu. Tako je. Da, i to je isto sindrom. Znači, svi radnici u kulturi mene pokušavaju da vrate u kulturu. Mislim, to s kim god pričam. To znači da smo mi spremni da postaneš deo. Ne, lepo sam napisala, ja sam lepo opisala radnike u kulturi, to je kao zavisno. Pa da. Fantastično je to, to će svakako svi oni koji budu imali knjigu kod sebe da imaju i još mnogo fenomena kojima se Nevena bavi, neki novi terminologije koje ja mislim da je to nešto što je novo doba iznelo za sve one ljude koji se bave multitaskingom i ne znaju kako sve to da reše odjednom, pa ih je kategorizovala lepo. Nevena, mi smo mnogo večeras nekako saznali onome što ti radiš, malo manje o putovanjima, to ćete svi koji budete čitali taj njen odnos, ali ja bih na kraju, pre nego što ti imaš taj završni deo, pitala tebe zapravo ko je Nevena Paunović? Ajmo nešto lično, neovisno da se izdvojimo sami sa sobom,
Ko je Nevena? Pa nisi li unapred poslala to pitanje da sad razmišljam pa da kažem ko je ja, o Bože, pa ja to nisam umela da kažem ni sa 13, ni sa 23, ni sa 33, ni sa 35, ni sa 37, a evo ne umem ni sa 39 godina da kažem. Mislim, ja mogu da kažem ko sam eto trenutno. Evo, trenutno sam crepajka. Da, jedna crepajka u nastajanju. Ajde, možeš malo da nam Crepajka u nastajanju, da, crepajka u nastajanju je osoba ženskog pola, živi u Crepaji, Južni Banat, doselila se pre godinu dana, pokušala da je malo već krenuo je akcenat da joj šeta, prihvatila je crepajačke izraze, komušaljka, to, šta imamo još? Levator, vratalj, da, naučila sam neke reči, tako učim, to jest prilagođavam se toj logici života na selu, koji je ali potpuno drugačiji od gradskog života. Shvatila sam da postoje samo 2 godišnja doba, leto i zima, nema proleće, jesen, ti prelazni periodi. Sve se dešava između aprila i oktobra i ništa se ne dešava od novembra do marta, otprilike. Znači sve ide u 2 sezone Šta radiš u toj tišini? Pa, otkrivam dokolicu. Otkrivam dosadu, to je nešto fantastično. To će da mi bude sledeća priča. Mislim, nešto što ja nisam znala da postoji jako dugo zbog tog nekog suludog života i suludog rada i suludog tempa kome smo svi izloženi. Sad, evo, tako nekako sam uspela, tako su se sklopile okolnosti da ja otkrivam šta je dosada i dosada, koja tako počinje kao dosada, onda pređe u dokolicu, onda počne da se uživa. Dobro, to je svakako tema jer ne smijemo o tom stereotipu jer će nam odužiti još jedno sat vremena. Svašta bi te pitala, ali ajde da to ostavimo za neko drugo druženje. A ja se nadam da ćemo mi ponovo da ugostimo Nevenu. I vi, naravno, ako imate, vi ste njeni prijatelji, ako imate pitanje za... Da, umesto završnih reči, ja bi pre, ako neko ima neko pitanje, a znam da je Nenad još svašta nešto spremio da nam odsvira. Pa onda da imamo taj muzički deo. Inače, ovo sledeća pesma, ako ćemo Harvest Moon, oba prepeve. To je meni profa, inače koji nije tu večeras, on je prepevao tu pesmu, to je Goran Hadži Goričić, čovjek koji je profesor književnosti, sa kojim mi radimo neku, on piše muziku, mislim, piše pesme, piše svašta, prevodi, sad ima, evo tu nam je i Sergej, on je čovjek iz Rusije, došao, on je profesionalni muzičar, sa njim sam razgovarao, nisam mu rekao da imamo, čovjek je prepevao ruske pesme, i to ćemo razgovarati posle tome. Sergej koncert u Galeriji 70. Sergej koncert u Galeriji, da će Sergej da nam svira kontrabas i da peva na srpskom ruske pesme. To bi bilo fenomenalno. Hoćeš ti nešto da nam pevaš? Da, ja ću sad, ovo je Harvest Moon, Neil Youngova pesma, možda i najpoznatija, i on je prepevao tu pesmu, a on je rekao da je Harvest Moon, u stvari koji znači u bukvalnom smislu pun mesec, u stvari je on negde pronašao da je to upravo što si ti rekao, život taj na selu, mislim u Americi, na ranču, gde oni na kraju te večeri, onako umorni, sve sede na porču, na tremu, gde u stvari onda se tu opuštaju uz taj neki smiraj noći, pun mesec i tako dalje, i to je negde čitav taj kao koncept tog života, recimo. Da, i zove se Dok mesec žuti sja. Dok mesec žuti sja i u prepevu, prelep je, i posle ćemo da čujemo Upomoć, Help od Beatlesa, isto prelep, Goranov prepev. Radojević, i slušat ćemo ga još i očekujemo neki koncert, on je već imao svoje predstavljanje. Od mene ne možete pobeći. Nenad Radojević Komša. Radojević Komša. Da. Hoću da ti kažem da
mesec polako raste, pronađimo u plesu moć. Muzika već se čuje, hajde da osetimo noć. Zato što još te volim, znaj, zapleši dok te gledam ja. Zato što još te volim, znaj, dok mesec žuti sja. Kada te nisam znao, izdaleka gledao sam te. A sada kad si moja, ti znaš da dao bih tu sve. Postaje malo kasno, mesec se penje u svoj dom. Noćas hoću da slavim i gledam ga u oku tvom. Zato što još te volim, znaj, zapleši dok te gledam ja. Zato što još te volim, znaj, dok mesec žuti sja. Hoćemo i u pomoć. Ajmo i u pomoć. U pomoć neko mi treba, neka se čuje do neba. U pomoć neko mi treba sad, onda kad sam mlađi, mnogo mlađi bio ja. Ničija mi pomoć nikad nije trebala, ti su dani prošli, više nisam siguran. Posustajem, odustajem i pomoć dozivam, klonuo sam, brate, pomagaj, da bedak u ovom dođe kraj. Neću ti zaboraviti, znaj, u pomoć ruku mi daj. Moj život se promenio i drugčije je sve, sad mi trebaš više nego iko kad te. Samostalnost moja je u magli nestala, nesiguran vrlo često postao sam ja. Klonuo sam, brate, pomagaj, da bedak u ovom dođe kraj. Neću ti zaboraviti, znaj, u pomoć ruku mi daj. Onda kad sam mlađi, mnogo mlađi bio ja, ničija mi pomoć nikad nije trebala. Ti su dani prošli, nastupila je noć. Posustajem, odustajem i zovem u pomoć. Klonuo sam, brate, pomagaj, da bedak u ovom dođe kraj. Neću ti zaboraviti, znaj, u pomoć ruku mi daj, ruku mi daj.
meni Kako je se bilo... osjećala u galeriji, to nam je jako U važno. galeriji odlično i divna izložba, divna je postavka koju sada imate. Mi smo čak razmišljali, pošto imamo za knjigu i neki roll-up i tako nekakve vizuale, međutim, meni je to bilo potpuno besmisleno da ja sad razlačim neki roll-up kao da sam na sajmu u galeriji sa ovako lepom postavkom. Tako da, super, super. Prelepo mi je, baš hvala što ste me ugostili. I verujem da je ovo početak našeg druženja. Hvala i vama što ste bili sa nama i sad vam prepuštam Nevenu i njene knjige. Knjige, ako neko ima želju da kupi, promotivna cena je 600 dinara ovdje. Imam želju Nevena. Ja platio 1000 Nevena, drago. Ovo sve da sam znao Nevena. da čekam. Nevena, inače njegova dobra prijateljica. Da, ali i supruga ti se zove supruga Nevena. On je O okružen Bože, Nevenama. sve Nevene. Ja ću Da. kupiti knjigu i želim posvetu na